je prvi put da kad sam zamislio da vozim s Perom, sam dogovorio da vozim s Perom. Tako da ovaj put me ništa neće iznenaditi. Volim biti tačan, ali ovo je baš bilo slučajno ovako. Evo, dobro, ide ti. Fino ovo izgleda. Nisi bio sa tim ono kad sam te sreo, da nešto si drugo vozio? Ja mislim, a? Ajde bre, u svakom slučaju koliko su ljudi neaktivni i sve i samo prošetati je dosta dobro. Ajde, idemo. Evo ga, dobar.